Dobrodošli na kanal Srbija Vesti. Od napada Hamasa na Izrael 7. oktobra 2023. godine, odbrambene veze između Beograda i Jerusalima su se brzo produbile, a izvoz srpskog oružja u Izrael uvećao se 30 puta u odnosu na prethodnu godinu. Prema zajedničkom izveštaju, na osnovu carinskih podataka, taj izvoz dostigao je 42,3 miliona evra u 2024. godini. Srbija je postala vitalna karika u izraelskom lancu snabdevanja odbrambenom opremom. Ja sam jedini u Evropi danas koji trguje municijom sa Izraelom. I zato me kolege često kritikuju, rekao je Vučić. Dodaje se da je ta kritika bila oštra, kao i da su KRIK i nemački Bild optužili Vučića za nepravilnosti u trgovini oružjem. Vučić je samo slegnuo ramenima na napade. Nisam bio iznenađen nivoom napada na jevrejsku državu i jevrejski narod širom Evrope, izjavio je srpski predsjednik. On je opisao da je 8. oktobra 2023. u večernjim satima stigla poruka iz Izraela: treba nam ovo i ono, nismo bili apsolutno spremni, potrebno nam je što pre. Kako je dalje naveo, po prijemu te poruke učinili su nešto što nikada ranije nije postignuto. Bio sam ministar odbrane i znam kako to ide, dozvole od različitih ministarstava, bezbednosnih agencija, vladinih i nevladinih tela. I sve smo prikupili za 4 dana. To do tada nikad nije postignuto u ovoj zemlji, rekao je Vučić. Inače, predsjednik Srbije je, kao odgovor na saopštenje ruske spoljne obaveštajne službe da municija koju prodaju srpske odbrambene kompanije završava u Ukrajini, što je opisano kao nož u leđa Rusima, najavio formiranje posebne komisije koja će ispitati procedure i moguće nepravilnosti. Nekadašnji ministar odbrane i sadašnji predsjednik Srbije ispričao je i da će u Srbiji situacija uvek ostati ista, uvek ćemo ceniti, poštovati i voleti jevrejski narod i Izrael, kako je naveo. U Srbiji nema antisemitizma. Predsjednik Srbije govorio je i o svojim naporima na oslobađanju jednog od talaca Hamasa, srpskog državljanina Ilona Ohela. Kako je istakao, lično je zamolio nekoliko arapskih lidera da pomognu u njegovom oslobađanju, a više puta se sastao i sa porodicom Ohel. Uvek ćemo činiti sve što je do nas. On je naš državljanin i izraelski državljanin. On je samo mladi čovek koji ima prava da živi. Imamo i neke prijatelje u arapskom svetu, dobre prijatelje, i molim te ljude da pomognu da se brinu o njemu i da ga što pre oslobodimo, rekao je Vučić. Konstatuje da su ojačale i trgovinske i investicione veze između Srbije i Izraela i dostigle do sada neviđene nivoe. Prema podacima Zavoda za statistiku Republike Srbije, izvoz iz Srbije u Izrael porastao je za 196,2% samo u prva 2 meseca 2025. godine. U 2024. godini, ukupna trgovina između dve zemlje dostigla je rekordnih $199,2 miliona, pri čemu je srpski izvoz porastao za 75,2%, a uvoz za 40,9%. Podsjeća se i da je Izrael bio suzdržan prilikom glasanja o rezoluciji o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama. Kao i da je Srbija jedna od retkih zemalja na svetu koja ima zakon o restituciji imovine Jevreja stradalih u Holokaustu, odnosno onih bez živih zakonskih naslednika. Nikada nisam krio ko su mi prijatelji. Nije bitno s kim razgovaram. Ako me neko pita za Bibija, izraelskog premijera Benjamina Netanjahua, ili Isaka Hercoga, predsjednika Izraela, uvek će biti iste pozitivne stvari. I nije me briga ko me pita. To je snaga srpskog stava, da možemo da kažemo ono što mislimo, istakao je Vučić. A sa druge strane, projekat Jadar kompanije Rio Tinto uvršten je odlukom Evropske komisije među strateške projekte Evropske unije. Ova odluka izazvala je pravu buru u javnosti. I dok Evropska komisija postupa na osnovu zelenog svetla iz naše zemlje, postavlja se pitanje da li projektu Jadar jedino na put može stati kraj vlasti na čelu sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Evropska komisija donela je odluku da projekat Jadar uvrsti u 13 novih strateških projekata vezanih za kritičke sirovine.
To znači da će EU, ukoliko država Srbija odluči da projekat isprovede, dati posebne povlastice ovom projektu, uključujući i pomoć oko njegovog finansiranja. Svrstavanje na listu strateških projekata ne znači da je država Srbija u obavezi i da projekat sprovede, a da li će se na prostoru Jadra iskopavati litijum ili ne, konačnu odluku doneće organi naše zemlje. Međutim, to što se projekat Jadar uopšte našao na listi EU, govori da je država prethodno dala Evropskoj komisiji zeleno svetlo, iako projekat formalno još uvek nije prihvaćen u Srbiji. Da će Jadar biti strateški projekat, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obavestio nas je još pre 2 meseca posle radne večere sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen i predsjednikom Evropskog saveta Antonijom Koštom. Ti ljudi nisu glupi, oni su samo zlonamerni i pomalo nepismeni i uvek žure. Oni ne znaju da su danas pominjani samo projekti koji su u EU, a za 7 ili 8 dana EU će da oglasi Jadar kao svoj strateški projekat van zemalja EU. Opet su lagali, opet su žurili negde, rekao je Vučić. Komentarišući odluku Evropske komisije, Dragan Popović iz Centra za praktičnu politiku kaže da je ona očekivana. Odluka Evropske komisije je očekivana. Oni su odavno rekli da im treba litijum kao jedan od strateških elemenata, ali takođe nas to ne obavezuje kao zemlju. To što neko nešto želi, ne znači da mi to moramo da uslišimo. Mislim da će jako teško da se realizuje projekat Jadar u Srbiji, pošto je, čini mi se, potpuni konsenzus među ljudima da to ne dolazi u obzir. Ne vidim da to može da realizuje ni ova, ni bilo koja druga vlast, rekao je Popović. Dodaje da je sigurno da će vlast u Srbiji trgovati da joj Evropska unija malo progleda kroz prste, a zauzvrat će da joj obeća da će progurati projekat Jadar. Sumnjam da čak i u Evropskoj uniji misle da je to moguće u ovim trenucima, sa ovako nestabilnom vlašću i sa ovakvom situacijom, kaže Popović. Na pitanje da li bi kopanje litijuma moglo da otvori novi front građanske i studentske borbe, Popović odgovara, svakako, da bi moglo. Mislim da je Rio Tinto inače zapaljiva tema i mislim da je to jedna od onih tema koje se ne tiču studentskih zahteva, ali sa kojom studenti nemaju problem da je potežu u javnosti. To nam govori da je reč o doživljaju da Rio Tinto ne može da radi u Jadarskoj oblasti. Da je opstanak Rio Tinta u Srbiji povezan sa opstankom Vučićevog režima, ranije je u izjavi naveo Vladimir Međak iz Evropskog pokreta u Srbiji. Odluka Evropske komisije ni malo ne menja stanje stvari, jer je kopanje litijuma direktno povezano sa Vučićem. Ode li on, odlazi i Rio Tinto. Njihova odluka doneta je u izuzetno lošem političkom trenutku za nas, ali to je dogovor sa Ursulom von der Leyen. U pitanju je pokušaj Vučića da ostane na vlasti. Međutim, to se neće desiti. Ovakva odluka nikako neće pomoći režimu na smirivanju situacije u zemlji, već će je samo pogoršati, rekao je Međak. Podsjetimo, kako je na konferenciji izjavio komesar Stefan Sežurne, ukupno 49 projekata van država članica EU bilo je prijavljeno, dok je status projekta od strateškog značaja za EU dobilo njih 13, a među njima i projekat Jadar. Odabrani strateški projekti će imati koristi od koordinisane podrške Evropske komisije, država članica i finansijskih institucija u vidu olakšavanja pristupa finansiranju i kontakata sa relevantnim kupcima, navodi se u saopštenju Evropske komisije. Procenjuje se da je za 13 strateških projekata van EU potrebno ukupno kapitalno ulaganje od 5,5 milijardi evra da bi započeli sa radom. Ne treba zaboraviti i da je Ustavni sud na sednici održanoj 11. jula 2024. godine doneo odluku kojom je utvrdio da Uredba o prestanku važenja Uredbe o utvrđivanju prostornog plana područja posebne namene za realizaciju projekta eksploatacije i prerade minerala jadarita Jadar nije u saglasnosti sa Ustavom i zakonom, čime su, de facto, stali na stranu kompanije Rio Tinto i režima.